stimolando stirare i tre, questo vale. Sada smo u odelenje za preradu sireva. Imamo taj sistem, Sordijev sistem za proizvodnju kriške sira i kadu za proizvodnju krčkavalja. Ovde u liniji Sordijeve mašine. Je li ovo seč? Da, seč. Da, po logici. Kao što vidite, imamo ovde holandsku kadu gde se vrši priprema, obrada gruša, posle se prebacuje. A, od tuda dolazi ovde? Dolazi i ovde dobijemo gotov sir, gotovu kocku. U parčadi? Da, u parčadi. Dobro. Je li to bilo okej ili... Ne, i tu je dosta... Taj deo još nismo završili, ovde fali jedan komandni orman, kao što vidite, on je na remontu. E, su otimali to dosta, ove sitnice? Da, očerupano je sve. Je li tako? Sve novo? Da. Dobro. I sad imamo drugu... E, ovo? Ovde je linija za krčkavalj, da? Znači ovde se radi ta takozvana baskija, vidite tu mešalice nisu bile, znači to je uzeto. Ovo nije bilo. Nije bilo ništa, to je urađeno. Znači što je moglo da se otme, da se očerupa, očerupalo se. To su sve odvajne. A odakle krčkavalj dolazi ovde? Ne, ne, ovde, tu se priprema baskija za krčkavalj. Aha. Ovde su mešalice i sad imamo novu presu gde treba da se vrši presovanje baskije, cedjenje baskije. A šta je to baskije? Baskije, to je poluproizvod da bi se došlo do krčkavalja. Dobro. Sad idemo putevima krčkavalja. Putevima krčkavalja. Rekli smo holandska kada. Dobro. Holandska pociravanje i obrada gruša. Imamo presu za presovanje cedjenje baskije. I dolazimo do odelenja izrade krčkavalja. Aha, to je tu. Ne, evo. Evo, to je tu. Vidite da je to sve pripremljeno. To je mašina za proizvodnju krčkavalja. To su neke veze odavde? To su sve veze. Kao što vidite, sve su tu veze. Ovde imamo sad nov sistem koji trebamo da uparavamo u korpi, da radimo takozvano ručno. I drugi deo je mašinski deo. Je li nešto od toga bilo kad ste došli? Bilo je, ali sve je... Sve bez nekih delova? Evo ovde ćete da vidite, ti kalkovi, to je sve novo radeno. Da? Ti kalkovi su novi. A šta je tu, šta tu dolazi? Tu dolazi krčkavalj, evo sad kad linije krčkavalja odavde, prolazi, ovde dolazi, tu dolazi, ovde se okreće, znači automatski radi i pune se kalupi sa krčkavaljem. Da, i onda, evo ih. I sad dolazimo, evo vidite, ove kalupove, sve je to novo, vidite još ovih dodatnih delova za krčkavaljku. I magacin. I dolazim u odelenju sušare. Čujem da se ovo sve pravili novo. To je sve novo. Nije sad, to je bilo odranije. Taj deo je odranije jedan bio. Ali vidim da je prerađen, malo očišćen. Jeste, ali dosta toga je i nestalo. Tu je bilo još jedan red ovako. I tu krčkavalj dolazi? Tu dolazi krčkavalj, tu je takozvano sušenje krčkavalja. Tu krčkavalj ostaje. Koliko vremena beše to? 5-7 dana i posle ide u magacin za zrenje. Da. Posle ćemo dole da sidimo da pogledate taj... Dobro, i to? I posle da vas... Da kažemo da smo završili taj deo. Da. Kao što vidite, ovde svude urađene su sve slavine, imamo toplu, hladnu vodu, to je moralo, znači mlekar... Čak i korpe za smeće spremljeno. Da, sve. Samo malo da snimim. A tu se u kalupe stavlja? Da, u kalupe do sutra da tu ostaje, da se izvrši tako zvanko. U svakom odelenju, kao što vidite, imamo lavabo, slavinu, topla, hladna voda, sredstva za pranje i dezinfekciju ruku. I tu smo sad završili. A ovo? To je to
ko je, ko gde ćemo isto planirati ta takozvana ručna izrada kačkara. Da, da. Imaćemo ručni deo izrade kačkara i mašinski. Ovde, kao što vidite, imamo sud, duplikator za kuvanje takozvane urde, kapaciteta 4000 litara. Aha. Znači, to je novo urađeno. Dobro. Tu imamo to. I idemo u završnicu. To je završni deo, znači dobili smo kačkavalj, surutku koja se kuva i dobijamo taj proizvod urdu. Dobro.